To je bio naš grand novitet, u pitanju je Nermin Bjelić i numera Eh da sam znao. A u nastavku sledi pesma koja će najaviti našeg sledećeg gosta. Ona ima zaista puno novina i jednu odličnu američku turneju. Nikad ne zaboravi sve što je bilo među nama, ali znaj, večeras zadnji put mislim na tebe i plačem zbog nas. Iza hiljadu lica jedno se srce sakrilo, koje kuca za tebe, koje mi ljubav vratilo. Moja si krv u venama, tajna u mojim željama, anđeo među zvijezdama, moja si, boli to moja sudbino. Srce je moje u davnu prošlost vratilo, koje kuca za tebe, koje mi ljubav vratilo. Moja si krv u venama, tajna u mojim željama, anđeo među zvijezdama. Ermin Ređić, Bubi, poštovani gledalci sa nama u studiju. U nastavku razgovaramo sa njim. Poslušali smo Moja si krv u venama. Nekako mi ova balada ne ide uz tebe. Ne znam, nekako to je moj utisak. A šta meni ti ide, misliš? Bubi, to je moj utisak. Pa evo, prije nego što sa se... Sa kim se slažeš? Pazi šta ćeš da odgovoriš. Prije nego što se vas dvije dogovorite... Posvađate. Ili posvađate, ja ću da pozdravim sve gledalce pored malih ekrana i da kažem da je meni zaista lijepo biti u ovoj emisiji pored ovako dvije prelijepe dame. Jeste, dobro, hvala ti. Ti nas uvek nekako nahvališ. Čekaj da se odluči Bojana, nemoj da izbegaš. Čekaj prvo da mu se ja malo, znaš, dodvorim. Da bude na moje strane. Napravit ćemo ovako dogovor. Vas dvije se trudite,
a na kraju mi se ja odlučim. Ma ne, Ivan! Mi smo ti postavili pitanje odmah na početku. Tvoje je da odgovoriš ili da ne odgovoriš? Odgovorit ću, naravno. Da li više voliš brže pesme ili ove balade? Mislim, onako, ja sam nekako za te brže pjesme. Znači, nisi emotivac. Energičan, lud. Međutim, postoje trenuci normalno kada su balade, kada nam okupiraju naš um, naše srce. Znači, obe smo u pravu, u stvari. Tako je. E, sada Bubi diplomatski odgovorio. Uskoro, za nekoliko dana, tačnije, beše 7. i 8. decembra krećeš za Ameriku. Tako je, bravo. 7. ili 8. Sjajno ste informisani. Pa, neću reći tačno kad mi je let, zato što moram i ja s menadžerom da provjerim kad mi je karta. Međutim, tu negdje stižem, znači možda 7. stižem u New York. Odakle kreće američka turneja. Prvi grad u kome nastupaš, New York ili? Pa evo, ja ću iskoristiti priliku, pošto me snima ova kamera, da onako najavim, draga publiko širom Amerike, dobrodošli na moje koncerte. Turneju ćemo početi 8. decembra, Manchester, New Hampshire, zatim nastavljamo 9. Utica. Znači, u New Yorku sam aerodrom. Ići u New Yorku koncert. 9. je Utica, eto, moram još da kažem, 15. decembar je Bowling Green, a onda veliki koncert 16. decembra u St. Louisu. Dobro, to će se sve oni informisati. Ma, ti si aktivan društvenim mrežama, ti to kačeš. Gde si za Novu godinu? Za Novu godinu u Chicago. Chicago. Znači, srpski Chicago. Luksuzna banket hala, tu je zaista naše raje mnogo, iz Bosne, iz Srbije, iz Crne Gore i svih zemalja. I kako sad mi to da najavimo kada si nam ti rekao da je sve rasprodato? Pa zaista, pogotovo što se tiče nove godine... To su organizovani ljudi koji znaju napred maju mjesec i po dana gde će za novu godinu, a ne kao ovde. Bravo, zaista se radi u jednoj luksuznoj Avalon banket sali koja je ono... Ja mislim da ni ja do sad nisam pjevao na takvom mjestu. Pa lako mi je za vas i vaš luksuz. I nova godina će biti zaista spektakl. Ali ja ne znam kada će ovi menadžeri Granda da se sete da vaša turneja nije turneja bez nas voditelja i da nas angažuju i da mi putujemo sa vama. Tako je, Mi se ne bi ljutili da vidite s nami. Znam, mi urgira i to hoće Bojana da ti kaže. Istina, da, urgirat će, ali istina da bi imali bi borbu malo sa obožavateljkama. One bi bile ljubomorni, pošto ste vi tako lijepe uz nas. Onda to je u stvari možda zbog toga menadžer. Ali mi bi privukli obožavatelje. Kako ti to ne kapiraš da je to jedan lanac? Dobro, ovo je druga tvoja američka turneja. Nadam se da će i naša biti treća sreća i da ćemo tada imati priliku sa vama da idemo. Dobro, što znači da si zaista stekao odlične kontakte, čime evo posle godinu dana ti ponovo ideš tamo? Pa jesam. Zaista prva turneja je bila mnogo uspješna. Ona je desila mi se u pravom trenutku kad sam samo završio finale, kad sam ušao u top 3 i ja se zahvaljujem menadžerima koji su i publici koji su me tražili, koji su mi obezbijedili tu turneju koju sam ja iskoristio, 13 velikih koncerata u Americi. A ove godine ću se potruditi da radim još neke gradovi u kojima nisam bio. Tipa, recimo, oko 20. decembra treba biti Las Vegas. To mi je želja da obiđem Las Vegas i planiramo tu koncert. I još mnogo gradova u kojima nisam bio. A mislim, ono, kad se čovjek trudi, radi, odradi dobre koncerte... Gde sam moguće? Trud se onda isplati. Bi mogao sebe da zamisliš da živiš u Americi? Često mi postave tako pitanje i mislim da jeste mi pitali to. I to te baš Maja pitala. Zašto da ne, mislim, Amerika je... Zaboravila sam odgovor, izvini, molim te. Amerika je ludilo, zašto da ne? Ma kakva bre, Amerika, ti ovde čoveče. Najbolje tamo turistički, pa ozbiljno. Pa dobro, mislim... Evo, Maja je bila. Maja, ali bi ti mogla tamo da živiš? Ja bih. Ti bi? Dogovorit ćemo se, znaš njima da je. Znači, ja još nisam bila... Bojana, tebe ćemo da povedemo. Nas trojem, da. Ali ja, ko zna, možda i ostanem bolje da ne idemo onda, da. Nemoj da te čuju sad ovi što daju vize, Bojana, nećeš ni otići. Joj, da, o njima nisam ni razmišljala. E, sada, Bubi, kroz svoj posao, koji voliš, ti si sam to rekao više puta, onako, nekako ti je muzika život, imaš i ove lepe korisne stvari, a to je da proputuješ ceo svet. A da li se ti ikada na tim putovanjima osjećaš nostalgično? Pa, iskreno, da. Uvijek dođu momenti kada se poželiš svoje porodice, svoje raje, svog grada, ne znam, svega onog što... Kada si u tuđini. Kada si u tuđini i svega onog što voliš, zapravo, što si odrastao. Ali nekako već sam stekao dosta poznanstava širom svijeta. Ja gdje god dođem imam prijatelje koji se trude. Evo recimo sad imamo koncert u Bowling Greenu i prijatelji naši kod koji smo bili već jednom
pozdravljam ih ovom prilikom. Oni žele da idemo u Meksiko malo, da odmorimo u januar, tako da je ono... Ti baš nama ovdje praviš ovo. Njemu je baš loše, vidim ja. Gledajte, ja namjerno ovo njima da poludim. A gde još ideš? Dobro, Meksiko, to nam odgovara. Las Vegas. Las Vegas, zatim New York, Chicago, Novu godinu, Fort Wayne, Des Moines. Koliko će trajati turneje u stvari? Pa za sad ja, koliko poznajem, imam prvi spisak do nove godine i onda ide update, ostaću još, radit ću još koncerte, mislim Detroit. Sa kim ideš? Texas, ovo je moje turnije sad sam. Samo ti si sam, solo. Tako je, prva je bila zajednička, sad sam već stekao publiku i mislim, menedžeri su tako procijenili već tamo po pozivu publike, po zainteresiranosti za moj koncert, da već mogu da idem sam, tako da sam sretan i eto, to će biti. Kada je već Bojana spomenula da li imaš donekle taj neki osjećaj nostalgije za svojim rodnim mestom, ono što je primetno za sve tvoje pratioce na društvenim mrežama, da jako često kačeš fotografije svog rodnog mesta. I mi ćemo sada pogledati neke fotografije sa društvenih mreža, pa ćemo onda zajedno prokomentarisati iz kog razloga si okačio baš tu, recimo, fotografiju. A to je za sve one koji tebe ne prate. Za one koji tebe ne prate, koji možda i ne koriste društvene mreže, da vidimo šta je to aktualno kod tebe na profilu. Neki novi klinci, ti si stalni član žirije, jel tako? Kako ti ide ta uloga? Jel teško, naporno? Pa stalni član sam žirije, meni je zaista prelijepo u ovoj ulozi. Nisam mnogo strog, međutim, da, trudim se da dam prave komentare i da djeca mogu da nauče nešto. Gde se nalazi ova nestvarna priroda? Ovdje imam stan jednu minutu od ovog mjesta i to je Bosanska Krupa, prelijepo. Ovo ti i meni. Ovo je meni. Koja veći, meni ili ti? Pa mislim da je meni. Ovo je u Ljubljani gdje sam bio kod svoje sestre. Ona studira medicinu u Ljubljani pa sam malo vodio u restoran i tako. Ovo je taj tvoj čuveni selfie u ogledalu? Da, ovo je u Beču bilo prije par dana prije nastupa. A meni nije jasno, evo sad si ti muškarac pa te pitan, kako vi to muškarci se tako sve slikate u ogledalu? I iz kreveta, evo recimo. Evo onako kad vozač čeka, požuri, a ja ono jednu puknem da objavim. Ispod je stavio without make-up. Da, da, da. Bez šminke. Ne. Da, da, evo slika sa lepom Brenom ono danas. Jel čekaš novu pesmu danas da čuješ? Naravno. Zar je važno da li se peva ili pjeva? Naravno, naravno. Jel važno, Bubi? Pa normalno da nije važno, bitno je da... Ti pevaš i pjevaš, to znam odlično. Tako je. Evo vidiš. Evo vidiš, to sam sad ovdje. To si ti, da. Jesi ti zavistan od društvenih mreža? Ne, ali smatram, ja sam diplomirao financijski menadžment. I sve su to financije. I smatram da je to fantastično, ko zna pametno i u dovoljnoj mjeri da iskoristi, da izreklamira svoj rad. Kako bi nas savjetovao? Da ulažemo novac. Recimo, da ulažete novac. Pa ne, ja neću baš... Da ulazim zato što ne znam šta koliko imate. Ne znam koliko želite ulašiti. Kako da sačuvamo novac? Recimo, ne, vi ste jako lijepi, uslikate jedan selfie dobar i odmah počnu lajkovi, vidite lijepe muškarce, odvarače koji vas i onda vi ocijenite, vidite nevaljan jedan i onda idete dalje. Kako smo mi zaradile od toga? Kako to vezimo s financijama? Mi tu nismo zaradile ništa. A, znaš na što mi se na vitezove? Na zaradu. Ja sam rekao da kada nešto želimo, menadžment je, znaš šta je menadžment? Pa naravno da znamo, ali nas interesuje ovaj prvi deo, financija, ne menadžment. Da bi čovjek uložio neki biznis, ja moram da znam koji su vaši, znači šta želite da ulažete, koliko. Znači ti u stvari pitaš za naš budžet, mi budžet nemamo, kako da ga napravimo? Pa onda mora da imate dobru ideju. Jedan skup funkcija da usmijete... I da pozajmimo pare. Tako je. Za početak. Pozajmite pare. Sa najmanjom kamatom. Slušaj, ostani ti da pevaš, molim te. Bolje ti to ide nego ovaj financijski menadžment. Da uzmeš kredit sa najmanjom kamatom. Ti bi nas zavio u crno, da ti kažem ja. Mi taj kredit ne bi vraćale, tako da je bolje ovako, mic po mic. Jel ostaješ pri pevanju? Da li si ikada razmišljao u nekoj perspektivi da se baviš, recimo, financijskim menadžmentom ili je pevanje tvoje budućnost? Pa mislim da to je sad jako usko, jako je blisko, taj financijski menadžment i show biznis. Jer pjevanje kao umjetnost je jedna stvar, a kao biznis je potpuno druga. I ja sam izuzetno, stvarno mi dobro ide, ja sam sretan, zadovoljan, tako da mislim da ću do kraja života ostati u ovome, ali naravno i još neki biznis da pokrenem kad se malo smire, kad se oženim, recimo. Kad se oženiš, pa da, i da tako, kapri se više strane. Dobro, lep ti je taj plan. Ali šta gledaš, u kom smislu gledaš, ovo ću da uradim zbog show biznisa?
Ajde, otkri nam. Radiš nešto zbog show biznisa ili je sve to nekako spontano, neplanirano? Pa, mislim da je sve spontano. Nemam ja sad neke velike skandale u karijeri, još mi nije nešto tako potrebno. Ali, na primjer, eto, konkretno te slike na Instagramu. E, ovo ću okačiti, to je dobro za show biznis. Ne, mislim da sve spontano stavljam. Mislim da nemam nijedne slike, nijednog intervjua, nijedne scene koje bi se postidio u životu, u karijeri. Ali nemam problemi s tim. Mislim, mene, zaista sam ono jaka osoba i da se desi nešto tako... Ti beše podržavaš reality? Pa... Čini mi se da bi ti ušao. Pa, sad, ne znam, u ovom trenutku možda ne bi, zato što imam mnogo obaveza i ide mi dobro. Međutim, ako to donosi s aspekta gledanja poslova, ako donosi gledanost televiziji... To je financijski menadžment. Ako donosi gledanost televiziji, šta to je? Šta bi ti falilo najviše u realitiju? Pa... Instagram. Ne, nije slučajno. Recimo, sloboda da... Sloboda. Kako ti koristiš svoju slobodu? Šta ti radiš? Šta je tvoj ventil? Pa ja odmaram u prirodi. Volim da budem sa voljenim osobama. Tako. Je li imaš voljenu osobu pored sebe? Pa, trenutno nisam zaljubljena, ali sam možda na putu nekom. To si rekao i prošli put. Pa normalno, tako ću jedni kažem. Mnogo dugo traje taj put. Taj put je kao put Ace Sofronijevića. Samo je uvek različita osoba. Pa, sad idem recimo u Ameriku 2 mjeseca i da imam, odljubio bi se možda za 2 mjeseca. A ne bi pogledao. Ako je prava ljubav, daj Bubi, ne zezaj. Pa, dobro, ako je prava ljubav, onda... Odljubio bi se. Znaš šta bi ti njoj rekao? Ono što ćemo mi poslušati sada, to je što se ljutiš. Bravo, vidiš kada znaš. Bubi, mnogo hvala što si bio danas naš gost. Pa se družimo nakon što se vratiš iz Amerike, jer nam on već obećao neke poklone, ili nam to Nemanja Nikolić obećao? I on, da, Nemanju Nikolić sam zaboravila, pitao me šta da nam kupi, ja sam rekla šta god, mi smo skromne. Sigurno će biti poklona zato što ja sam na turneji od fanova dobijem mnogo poklona. A pa ćeš nama da proslediš. Da, vam ću da proslediš. Eto šta ti je finansijski menadžment. Pogledajte to. Jao, Bubi, ko te ne zna, skupovi te plaćaju. Bubi, hvala mnogo, mi se nećemo ljutiti. Slušamo za sam kraj. Hoćemo, Bubi, donesi nešto kvalitetno. Dobit ćete poklona. Bubi, za sam kraj numera, što se ljutiš? Jel to što te ostavljam?
jel to što te ostavljam, pa te tu gas popala, ili što sam rekao, da su ti velika stopala. Nemoj da mi zamjeriš, i ti si mene lagala, a da me nisi lagala, ne bi ovako stradala. Što te ostavljam, pa te tu gas popala, ili što sam rekao, da su ti velika stopala. Nemoj da mi zamjeriš, i ti si mene lagala, al da me nisi lagala. Ne bi ovako stradala.